Sa velikim zadovoljstvom u jutarnjem programu možemo da ugostimo članove ansambla Aleksandrov. Pored mene ovog jutra, gospodin Genadij Sačenjuk, umetnički rukovodilac ansambla. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, zdravstvo. Koje je ovo po redu gostovanje vaše u Srbiji? Ви знаєте, теж куди вам кажемо, єр у стварі верло давно біла ансамбл у Сербії на гостуванню, і віч неколіко пути ми смо білі послідні години, і нам яко драго овде понова да се нађемо овој дивној і званредној землі і да наступиме пред гледаоцима Србије. Сада долазите, да то кажемо, у оквиру велике турнеје по градовима које Црвена армија ослободила од фашизма. На који начин обележавате 70-годишњицу велике победе? Ove godine, već u mnogim gradovima Rusije, nastupio je ansambl Aleksandrova i svi nastupi su bili vezani za 70-godišnjicu oslobođenja Rusije i Evrope od fašizma. I danas mi nastupamo u Srbiji u vezi ovog datuma i mi se nadamo da danas uveče bit će puno gledaoca i naših obožavaoca i samim tim mi ćemo se ujediniti i mi ćemo izraziti zajedničko mišljenje u vezi obeležavanja ovog praznika. Večeras u koliko sati i gde? Danas mi ćemo nastupiti u 19.00 u koncertnoj hali Doma sindikata. U Domu sindikata u 7 večeras. A ansambl Aleksandrov je prosto, to mnogi znaju, brend Rusije. Bilo je i stranaca u Aleksandru. Ne, vi znate, stranaca nije bilo, čak ako nećemo smatrati da u sovjetsko vreme, kada je postojao Sovjetski savez, bilo je vrlo puno umetnika iz svih zemalja Sovjetskog saveza. Dobro, kakva iznenađenja možemo da najavimo za večeras? Iznenađenja će biti, naravno, u koncertu. Ali ja bih želio ipak to da sačuvamo u tajnosti, da bi su gledalci u stvari osjetili da to je iznenađenje od ruske vojske. I samo još da kažemo, šta će biti na programu večeras, pored vojničkih pesama? Naravno, hoće biti i ruske narodne pesme, bit će i horeografske postanove, bit će i nastupe naših solista i to će biti divan nastup i šou čitavog kolektiva iz dva odeljenja. I onda ćete da nam najavite šta ćemo sada još jednom da čujemo pred kraj jutarnjeg programa. Mi ćemo čuti sada divnu pesmu koja je bila stvorena i napisana u Sovjetskom savezu, ali ona je vrlo široka, popularna u čitavom svetu. To su podmoskovne večera i izvešće solista ansambla zaslužni umetnik Rusije Grigorij Osipov i akomponiraće naš divan umetnik orkestra Dmitrij Zaharov. Hvala, najlepše. Izvolite. Не слышны в саду даже шорохи, все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные. Все здесь замерло до утра.
над Москвою.